Fjodor Mihajlović Dostojevski, Krotko jagnje. Od pisca. Molim čitaoce da mi oproste što ovoga puta mesto dnevnika u njegovom običnom obliku dajem samo pripovetku. Ali zaista sam bio zauzet ovom pripovetkom skoro ceo mesec. U svakom slučaju, molim obzir čitalaca. Sada o samoj pripovetci. Nazvao sam je fantastičnom, iako je i sam smatram u najvećem stepenu realnom. Ali fantastičnog ovde zaista ima, i to baš u samom obliku pripovetke, pa zato nalazim za potrebno da to prethodno objasnim. Stvar je u tome da ovo nije pripovetka, a nisu ni zapisi. Zamislite muža čija žena leži na stolu, samoubica, koja se pre nekoliko sati bacila s prozora. On je zbunjen i još nije stigao da sabere misli. Hoda po sobama i napreže se da objasni događaj. Koncentriše misli u jednu tačku. Pritom, on je zagoreo hipohondar, jedan od onih koji govore sami sa sobom. Zato i on govori sam sa sobom, pripoveda o događaju, objašnjava ga. On i pravda sebe i krivi nju i pušta se u sasvim druga objašnjenja. Tu je i tvrdoća misli i srca, tu je i duboko osjećanje. Malo pomalo, on zaista objašnjava sebi događaj i koncentriše misli u jednu tačku. Niz uspomena koje izaziva u glavi, najzad ga neodoljivo dovodi do istine. Istina neodoljivo mu uzdiže um i srce. Na kraju, čak se i ton pripovetke menja u poređenju s njenim haotičnim početkom. Istina izlazi pred oči nesrećniku, dosta jasno i određeno, bar za njega samoga. Eto, o tome je govor. Razume se, pripovetka traje nekoliko sati sa prekidima i nepravilnostima i u zbunjenom obliku. On čas govori samom sebi, čas kao da govori nevidljivom slušaocu, čas nekom sudiji. A tako uvek i biva u životu. Da ga je mogao čuti i sve zapisati za njim kakav stenograf, izašlo bi malo neobrađenije no što ja iznosim, ali bi, koliko mi se čini, psihološki red možda bio i ostao ovaj isti. Eto ta pretpostavka o stenografu koji bi sve zapisao i posle kojeg bih ja obradio ono što je on zapisao i jeste to što ja nazivam ovoj pripovedci fantastičnim. Međutim, donekle slično već se često dopuštalo u književnosti. Viktor Hugo, na primjer, u svom Remek delu Posljednji dan čoveka osuđenog na smrt, upotrebio skoro ovakav isti način, pa mada nije pozvao pomoć stenografa, ipak je dopustio još veću nemogućnost, pretpostavivši da osuđeni na smrt može i ima vremena, da piše beleške ne samo posljednjeg svog dana, no čak i posljednjeg sata, šta više i posljednjeg trenutka, ali da on nije dao. Glava prva. Ko sam bio ja, a ko je bila ona? Dok je ona ovde, još je sve dobro. Prilazim joj i gledam je svaki čas, a sutra će je odneti i kako ću ostati sam. Ona sada leži u sali na stolu. Sastavili su dva stola za igru, a sanduk bit će gotov sutra, beo, beo. Veliki napuljski, ali u ostalom neću o tome da... Jednako hodam i hoću da objasnim to. Već je 6 sati kako hoću da objasnim i nikako da sabere misli u jednu tačku. Stvar je u tome da jednako hodam. Evo kako je bilo. Prosto ću pripovedati po redu, red. Gospodo, nikako nisam književnik i vi ćete to videti. Ali neka, pripovedaću kako sam shvatam. U tome jeste sav taj užas što sve shvatam. Ako hoćete da znate, to jest, ako treba da počnem sasvim iz početka, ona je prosto došla k meni da založi stvari, da bi platila oglas u Glasu o tome da veli takva i takva vaspitačica traži mesto, spremna da pođe na selo, a daje časove i po kućama, itd., itd. To je bilo u samom početku i ja je, razume se, nisam razliku od drugih. Dolazi kao sve i tako dalje. A docnije, počeo sam je bolje pogledati. Bila je tako tanka, plava, srednjeg rasta, u ophođenju sa mnom, uvek nespretna. Kao da je zbunjena, mislim, i prema svima drugima bila je takva ista. A ja sam joj, razume se, bio podjednako tuđ kao i drugi, to jest, ne kao vlasnik zalagaonice, no kao čovek. Čim bi primila novac, odmah bi se okrenula i otišla. I jednako je čutala. Drugi se prepiru, mole, cenkaju se, da što više dobiju, ona ne, uzima što joj se daje. Čini mi se da se sve bunim. Da, pre svega, začudile su me njene stvari, srebrne pozlaćene minđuše, bedan medaljon. Sve stvari od 20 kopejki, i sama je znala da ne vrede više od 10 kopejki, ali sam video po njenom licu da su za nju dragocene, a posle sam zaista doznao da je to sve što joj je ostalo od tate i mame.
Samo sam jedan put dopustio sebi da se osmehnem na njene stvari. To jest, vidite li, nikada to sebi ne dopuštam, moj ton prema publici jeste otmen, malo reči, uljudno i strogo. Strogo, strogo, strogo. Ali ona je jedan put dopustila sebi da donese ostatke, bukvalno ostatke starog kaputića od zečije kože. Ja se nisam mogao uzdržati, pa sam joj jedan put rekao nešto nalik na prigovor. Bože, kako je planula! Njene oči su plave, velike zamišljene, ali kako su sinule! No ni reči nije zustila, uzela je svoje ostatke i izašla. Tada sam je prvi put naročito pogledao i pomislio njoj nešto, to jest baš nešto u naročitom smislu. Da, sećam se još jednog utiska, to jest, ako hoćete, najglavnijeg utiska, sinteze svega. Upravo da je strašno mlada, tako mlada kao da je 14 godina. A međutim, već tada je bilo 15 godina i 9 meseci. Uostalom, nisam to hteo reći, jer nikako nije u tome bila sinteza. Docnije sam doznao da je bila kod Dobronravova i Mozera s tim kaputićem, ali oni sem zlata ništa ne primaju, pa nisu hteli ni govoriti s njom. Jedan put sam primio od nje kamen, tako bedan, i razmislivši docnije se začudio. Sem zlata i srebra, i ja ništa drugo ne primam. A od nje sam primio kamen. To je, sećam se, tada druga misa o njoj. Ovog puta, to jest kad ju je Mozer odbio, donela je muštik od jantara, stvarčicu zgodnu za ljubitelje, ali za nas opet bez vrednosti, jer mi uzimamo samo zlato. Pa kako je došla odmah posle jučerašnje pobune, dočekao sam je strogo. Moja strogost je u tome da dočekujem hladno, ali dajući joj dve rublje, nisam se mogao uzdržati, pa sam joj rekao kao s nekom razdraženošću. Ja to činim zbog vas, jer ovakvu stvar Mozer ne bi primio od vas. Reči zbog vas, naročito sam naglasio, baš kao da sam hteo nešto naročito da reknem. Bio sam pakostan, ona je opet planula. Čuši to zbog vas, ali nije rekla ni reči. Nije bacila novac, no ga je primila. Da, da, sirotinja. A kako se zacrvenela, znao sam da sam je pecnuo. A kad je otišla, na jedan put sam se zapitao. Zar moj trijumf nad njom vredi dve rublje? Hehehehe, sećam se da sam se još dva put zapitao, vredi li, vredi li. I smešeći se, odgovorio sam da vredi. Već tada sam bio jako veseo, ali to nije bilo ružno osjećanje. Sve sam radio promišljeno, namerno. Hteo sam da iskušam, jer su mi se najedanput počele vrsti po glavi, misli na njen račun. To je bila treća naročita moja misa o njoj. Eto, od tada je sve i počelo. Razume se, odmah sam pohitao da saznam sve pojedinosti o njoj, pa sam očekivao njen dolazak s naročitim nestrpljenjem. Kad je došla, stupio sam u ljubazan razgovor s vanrednom uljudnošću. Da, ja sam dobro vaspitan i imam manire. Tada mi je palo na pamet da je ona dobra i krotka. Dobri i krotki malo se opiru, ima da nipošto ne poveravaju svoje tajne, ipak nikako ne mogu da se ne upuste u razgovor. Odgovaraju kratko, ali ipak odgovaraju. I što dalje, tim bolje. Samo sami ne sustanite ako vam je stalo do razgovora. Razume se, ona mi tada ništa nije kazala. Tek docnije sam saznao o glasu i o svemu. Tada je oglašavala za posljednje kopejke iz početka, da Bog me zanosno. Vaspitačica veli, spremna da pođe i na selo i uslove slati u zatvorenim pismima. I docnije, spremna na sve i da podučava i da bude drugarica i da pazi na gazdinstvo i da bude uz bolesnika i zna šiti itd. itd. Kao što je već sve poznato. Razume se, sve to bilo je sastavljeno svaki put drugačije, a na kraju, kad je došlo do očajanja, čak i bez plate, samo za hranu. I nije našla mesta. Tada sam odlučio da je posljednji put iskušam. Na jedan put uzmem najnoviji broj glasa i pokažem joj oglas. Mlada devojka, siroče bez oca i majke, traži mesto vaspitačice kod male dece, prvenstveno kod starijeg udovca. Može pomagati u gazdinstvu. Evo vidite, ova je jutros dala oglas, a večeras će zacelo naći mesto. Eto kako treba oglašavati. Opet se zacrvenela, opet su i oči sevnule. Okrenula se i odmah otišla. To mi se jako svidelo, uostalom, tada sam bio već sasvim siguran, pa se nisam bojao. Muštikle niko neće da prima, a ona ni muštikli više nije imala. Tako je bilo, trećeg dana dolazi tako bleda uzbuđena. Shvatio sam da joj se moralo nešto dogoditi kod kuće, kao što se zaista i dogodilo. Odmah ću reći šta se dogodilo, ali sada hoću samo da se setim kako sam je tada najedanput počeo imponovati i kako sam porastao u njenim očima.
Tako se u meni najedanput pojavila namera, stvar je u tome da je ona donela ovu ikonu. Odlučila je da je donese. Ah, slušajte, slušajte, evo sad je tek počelo. Jer sam dosad brbljao koješta, stvar je u tome da ja hoću sada da se setim svega toga, svake te sitnice, svake pojedinosti. Hoću da sve misli koncentrišem u jednu tačku. I ne mogu, jer eto te pojedinosti. Bogorodična ikona. Bogorodica sa detetom, domaća, porodična, starinska ikona sa pozlaćenim ramom. Košta, košta jedno 6 rubalja. Vidim, draga joj ikona, zalaže celu ikonu, ne skidajući ram. Velim joj, bilo bi bolje da skinete ram i ikonu odnesete, jer zalagati ikonu ipak nekako nije. A zar vam je zabranjeno? Ne, nije da je zabranjeno, već mislim, možda biste sami. E pa izvadite ga. Znate šta, neću ga izvaditi, no ću ikonu metnuti, eno onda u kivot, rekao sam razmislivši, s drugim ikonama ispod kandila. Kod mene uvek, otkako sam otvorio zalagaonicu, gori kandilo. I prosto uzmite 10 rubalja. Ne treba mi 10, dajte mi 5, ikonu ću zacelo otkupiti. Nećete 10? Ikona toliko vredi, dodao sam, opazivši da su joj oči opet sevnule. Ona se utišavala. Doneo sam joj 5 rubalja. Ne prezirite nikoga, i sam sam bio mnogo puta u nevolji, i još u goroj, pa ako me sada vidite u ovakvom poslu, to je posle svega što sam pretrpeo. Vi se svetite društvu, jel te? Prekinula me naglo s dosta gorkim podsmehom, u kojem je u ostalom bilo mnogo nedužnog, to jest opšteg, jer se tada ma baš ništa nije razlikovalo od drugih, tako da je rekla to skoro bez uvrede. Aha, pomislio sam, eto kakva si, narav ti se ispoljava. Djevojka si novog pravca. Vidite, rekao sam odmah upola šaljivo, upola tajanstveno. Ja sam deo onog dela celine koji hoće da čini zlo, a uvek čini dobro. Pogledala me brzo i s velikom radoznalošću, u kojoj je u ostalom bilo mnogo detinjskog. Čekajte malo, kakva je to misao, odakle vam je poznata, negde sam je čula. Ne naprežite mozak ovim rečima, Metistofel se preporučuje Faustu. Jeste li čitali Fausta? Ne, nisam pažljivo. To jest nikako ga niste čitali, treba da ga pročitate. U ostalom, opet vidim na vašim usnama podrugljiv osmeh. Molim vas, nemojte misliti da ja imam tako malo ukusa da bih da ulepšam svoju zelenašku ulogu Metistofelnom preporukom. Zelenaš ostaje zelenaš, to se zna. Vi ste čudan čovjek, nipošto nisam vam htjela reći tako što. Htjela je reći, nisam se nadala da ste obrazovan čovjek, ali nije rekla. I zato sam znao da je to pomislila. Strašno sam joj se svideo. Vidite, rekao sam, na svakom području čovjek može da čini dobro. Razume se, ja ne govorim o sebi, jer sam rđavih stvari, ništa drugo i ne činim. Ali, da Bog me, čovjek može da čini dobra na svakom mestu, rekla je brzo i prodorno gledajući u mene. Baš na svakom mestu, najedanput je dodala. Osećam se, svih tih trenutaka se sećam. Još hoću da dodam, da kada ta draga mladež hoće da kaže nešto tako pametno i promišljeno, ona najedanput odveć iskreno i naivno pokaže lice. Eto, veli, ja ti govorim sada pametno i promišljeno. I ne govori to radi hvalisanja, kao mi drugi. Nego vidiš da sama strašno ceni sve to i veruje i poštuje. I misli da i vi poštujete sve to tako isto kao i ona. O iskrenosti, eto time mlad pobeđuje, a koliko je u nje bilo lepote. Sećam se, ništa nisam zaboravio. Kad je izašla, odmah sam se odlučio. Tog istog dana otišao sam da posljednji put potrčim i saznam o njoj sve ostale, već sadašnje tajne, celu pređašnju tajnu saznao sam već od Lukerije, koja je tada služila kod njih i koju sam pre nekoliko dana potkupio. Ta tajna bila je tako strašna da ne razumem kako se čovjek još mogao smejati kao ona malopre i zanimati se za Mefistofelove reči kad je sama živela u kakvom užasu. Ali mladež, baš ovako sam razmišljao o njoj s ponosom i radošću, jer je u nje bilo i velikodušnosti. Eto, iako je na rubu propasti, oči joj zasijaju na same velike Geteove reči. Mladež je uvek velikodušna, pa i onda kada pođe krivim putem, to jest, ovo govorim o njoj, samo o njoj. I što je najglavnije, tada sam već gledao na nju kao na svoju i nisam sumnjao u svoju moć. Znate, preslatka je ta misao kad čovjek više ništa ne sumnja. Ali šta je to sa mnom? Ako ovako nastavim, kad ću sve koncentrisati u jednu tačku? Brže, brže, stvar nikako nije u tome. O, Bože! Glava druga, bračna ponuda. Tajnu koju sam saznao njoj objasnit ću sa nekoliko reči. Otac i mati umrli su još davno pre 3 godine, a ona je ostala kod dosta sumnjivih tetaka. To jest, malo je reći za njih da su dosta sumnjive.
Jedna tetka je udovica sa velikom porodicom, sa 6 dece. Jedno drugom do ušiju, a druga devojka stara gadna. Obe su gadne. Otac joj je bio činovnik, pisar i povrh toga plemić. Jednom rečju, sve je bilo povoljno za mene. Dolazio sam među njih kao čovek iz višeg sveta, kapetan u ostavci sjajnog puka, plemić po rođenju, nezavisan i tako dalje. A što se tiče zalagaonice, tetke su mogle gledati na to samo s poštovanjem. Ona je 3 godine robovala kod tetaka, ali je ipak negde položila ispit. Stigla da ga položi, otimala vreme od dnevnog bezdušničkog posla. A to je značilo da teži za nečim višim i plemenitim. Pa zbog čega sam hteo da se njome oženim, uostalom, ne radi se sada o meni, o tome docnije. Zar je stvar u tome? Ona je poučavala tetkinu decu, šila rublje, na posledku ne samo da je šila rublje, no je onako slaba i podove prala. One su je čak i tukle i prebacivala joj svaki zalogaj koji je pojela. Svršilo se time da su imale nameru da je prodaju. Fuj, gadne pojedinosti, neću ni da spominjem. Docnije mi ona sve potanko ispričala, sve to posmatrao je celu godinu debeli bakalin iz susedstva. Ali neobičan bakalin jer je imao 2 kolonijalne radnje. On je već 2 žene sahranio, pa je tražio treću i bacao oko na nju. Mirna je, veli, odrasla u sirotinji, a ja se ženim radi svoje siročadi. Zaista, on je imao siročad. Zaprosio ju je, počeo se dogovarati sa tetkama u 100, bilo mu je već 50 godina. Ona se zaprepastila. Baš tada je počela dolaziti k meni radi oglasa u Glasu. Najzad je počela da moli tetke da joj dadu malo vremena da razmisli. Dale su je vremena, ali samo malo vremena, govoreći joj, samo ne znamo odakle da nabavimo hrane za sebe, a ne da se još i za tebe brinemo. Ja sam sve to već znao, jer sam se toga jutra odlučio. To veče došao je trgovac i donao iz dućana funtu slatkiša za 50 kopejki. Ona sedi s njim, a ja sam dozvao iz kuhinje Lukeriju i naredio joj da ode k njoj i šapne joj da sam pred kapijom i želim da joj reknem nešto neodložno. Bio sam sam sa sobom zadovoljan i uopšte celog dana bio sam neobično zadovoljan. Tu na kapiji ja sam joj zaprepašćeno već i time što sam je zovno pred Lukerijom rekao da bih smatrao za sreću i čast kad bi ona pošla za mene. Drugo, da je ne čudi moj postupak i što i ovo govorim na kapiji. Ja sam rekao čovek koji ide pravim putem i zna u kakvim ste okolnostima. I nisam lagao da idem pravim putem. Ali sad se ne radi o tome. Govorio sam ne samo pristojno, to jest odajući vaspitanog čoveka, no i originalno, a to je ono što je najglavnije. Pa je li greh to priznavati? Ja hoću da sudim sebi i osuđujem sebe. Treba da govorim za i protiv i govorim. I docnije, sećao sam se toga s uživanjem, mada je to i glupo, otvoreno sam joj rekao tada, bez ikakve zbunjenosti, da pre svega nisam naročito talentovan, nisam naročito pametan, možda čak nisam ni naročito dobar, već običan egoist. Sećam se ovog izraza koji sam tada putem smislio i bio njime zadovoljan. I da je vrlo, vrlo velika mogućnost da skrivam u sebi mnoge neugodnosti i u drugom pogledu. Sve ovo kazao sam s nekim naročitim ponosom, kao što se to već govori. Razume se, imao sam toliko ukusa da, otkrivši velikodušno svoje mane, nisam počeo nabrajati svoje lepe strane govoreći, ali zato sam ovakav i ovakav, takav i takav. Video sam da se ona još užasno boji, ali nimalo nisam popuštao, nego sam, videći da se boji, hotimično išao dalje. Otvoreno sam rekao da će biti sita, ali toaleta, pozorišta, balova, od toga neće biti ništa, možda tek docnije, kad postignem ono što hoću. Svakako ovo oštar ton zaneo je i mene. Dodao sam i to što je više mogućno uzgred, da ako sam se i primio ovog posla, to jest za lagaonice, ja imam jedan naročit cilj, to jest jedan naročit razlog. Ali imao sam prava da tako govorim. Zaista sam imao naročit cilj i naročit razlog. Stanite malo, gospodo, celoga svoga života ja sam mrzao za lagaonicu više no jedan od vas. Ali u samoj stvari, iako je smešno govoriti samome sebi u tajanstvenim frazama, ja sam se svetio ljudima. Zaista, zaista, zaista. Tako da njena jutrašnja oštrina da se svetim nije bila nepravična. To jest, vidite da sam joj rekao otvoreno, jeste, ja se svetim ljudima. Ona bi udarila u smeh kao nomad ujutru, pa bih ja zaista bio smešan. Ali na ovaj način, izgovorivši tajanstvenu frazu, saznao sam da čovek može potkupiti svoju maštu. Pored toga, tada se već više ničega nisam bojao. Znao sam da je debeli bakalin svakako odvratniji od mene i da ja, stojeći na kapiji, dolazim kao oslobodilac.
Ta shvatao sam ja to. Eh, podlosti čovek veoma dobro shvata. Ali zar je to bila podlost? Kako se u ovom slučaju mogao čovek osuđivati? Zar je već tada nisam voleo? Čekajte malo, razume se, o dobročinstvu tada joj nisam rekao ni reči. Naprotiv, o naprotiv, vi meni rekoh činite dobročinstvo, a ne ja vama. Rekao sam sasvim glasno, nisam se mogao uzdržati pa je možda ispalo glupo, jer sam opazio letimičan podsmeh na njenom licu. Ali uglavnom, odnio sam odlučnu pobedu. Čekajte malo, kad se već sećam cele ove sramote, sećam se i posljednje gnusobe. Stajao sam, a u glavi mi se vrzlo. Ti si zgodan, lepog uzrasta, vaspitan i najzad, govoreći bez fanfaronstva, lep. Eto šta se vrzlo u mojoj pameti. Razume se, ona mi je tada na kapi rekla da, ali mora da dodam. Ona je tada na kapi dugo mislila pre nego što je rekla da. Toliko se bila zamislila da sam skoro zapitao, e pa šta je? I čak se nisam mogao uzdržati, no sam je s naglaskom zapitao, e pa šta je? Čekajte malo dok razmislim. I njeno lice bilo je tako ozbiljno da sam već tada mogao s njega sve pročitati. I našao sam se uvređen. Zar, mislim, ona bira između mene i trgovca? Od tada još ništa nisam shvatao, ništa tada još nisam shvatao. Do danas nisam shvatao. Sjećam se, Luker je istrčala za mnom kad sam već odlazio. Zaustavila me na putu i rekla zadihano, Bog neka vam plati, gospodine, što uzimate našu dragu gospođicu. Samo joj o tome ne govorite, ona je ponosna. Dakle, ponosna je. Ja baš i volim ponosne. Ponosne su naročito lepe. Kad, da Bog me, kad već više ne mora da sumnjaš u svoju moć nad njima, zar ne? O niski nevešti čoveče, o kako sam bio zadovoljan, znate li vi da je onda, kad je ona na kapi stajala zamislivši se, hoće li mi reći da, a ja se čudio, u njenu glavu mogla čak doći i ovakva misao. Kad je već nesreća i ovde i onde, ne bi li bilo bolje da izaberem baš veću nesreću, to jest debelog bakalina, da me pijan do besvesti što pre ubije. A, šta mislite, nije li joj mogla doći u glavu i ovakva misao? Pa ni sada još ne shvatam, i sada ništa ne shvatam. Malo pre sam rekao da je mogla doći u glavu ta misao, da od dve nesreće izabere veću, to jest bakalina. A ko je bio za nju tada gori, ja ili bakalin? Bakalin ili zelenaš koji citira Getea? To je još pitanje, kakvo pitanje, pa zar još ni sada ne shvataš, odgovor leži na stolu, a ti kažeš pitanje. Ali ne radi se sada o meni, nikako se ne radi o meni, nego zbilja, radi li se sada o meni ili ne radi? Eto, to nikako ne mogu da rešim, bit će bolje da legnem, boli me glava. Glava treća. Ja sam najpametniji čovek, ali ni sam ne verujem u to. Nisam mogao zaspati, pa i kako bih mogao kad bi neka žica kuca u glavi. Hoću da shvatim sve to, svu tu sramotu. O sramote, o iz kakve sramote sam je tada izvukao. Ona je morala to razumeti i oceniti moj postupak. Sviđale su mi se još neke misli, na primjer, što sam ja imao 41 godinu, a ona samo 16. Očaravala me ta misao o nejednakosti, to je bilo vrlo prijatno, vrlo prijatno. Ja sam, na primjer, hteo da se svadba svrši po engleski, to jest udvoje, samo sa dva svedoka, od kojih bi jedna bila Lukerija i potom bismo odmah seli u vagon i odvezli se. Na primjer, u Moskvu, tamo sam baš imao da svršim neki posao u kafanu, gde bismo ostali nedelju dve. Ona se tome opirala, nije pristala i ja sam morao smerno otići tetkama, kao rođakama od kojih je uzimam. Popustio sam i učinio tetkama počast kako je i trebalo. Čak sam poklonio tim stvorenjima po 100 rubalja i obećao još više, razume se, ne rekavši njoj o tome ništa, da je ne bih ožalostio prljavim malenkostima. Tetke su odmah postale mekše. Bilo je reči o mirazu, ona ništa nije imala, baš ništa, pa ništa nije ni htela da primi. Međutim, pošlo mi je za rukom da joj dokažem da se bez ikakvog miraza ipak ne može udavati, pa sam ja dao miraz, jer ko bi joj ga drugi dao? Ali ne radi se sada o meni. Međutim, ipak mi je tada pošlo za rukom da joj objasnim neke svoje ideje, da ih bar zna, možda sam čak i pohitao s tim. Što je najglavnije, ona mi se odmah u početku, ma i s naporom, predala s ljubavlju. Dočekivala me sa zanosom kad sam uveče dolazio kući, ispripovedala mi svojim brbljanjem, dražesnim, nedužnim brbljanjem. Sve svoje detinstvo i devojaštvo pričala o roditeljskoj kući, o ocu i materi. Ali ja sam sav taj zanos odmah polivao hladnom vodom. Eto, u tome je i bila moja ideja. Na njeno oduševljenje ja sam odgovarao čutanjem, razume se, blagonaklonim.
No ipak, ona je brzo videla da nas deli čitav ponor i da sam ja zagonetka. A što je najglavnije, ja sam hteo da budem za nju zagonetka. Možda sam ismislio svu tu glupost zato da se učinim zagonetnim. Prvo i prvo, strogost. Tako da sam je pod vidom strogosti i u kuću uveo. Jednom rečju, iako zadovoljan, ipak sam tada stvorio ceo sistem. O bez ikakvog napora, on se sam sobom nametnuo. Pa drugačije nisam ni mogao, no sam morao stvoriti taj sistem prema neoborivim činjenicama. Ali zašto ja u samoj stvari sam sebe napadam? Sistem je bio pravi. Ne, čujte, kad već hoćete da osudite čoveka, onda bar treba da znate sve okolnosti. Slušajte. Kako bih samo počeo, jer je to vrlo teško. Kad se čovek počne pravdati, odmah postaje teško. Vidite, mladež, na primjer, prezire novac. A ja sam odmah počeo hvaliti novac, naglašavao sam njegovu vrednost. I tako sam ga hvalio da je ona počela sve više i više da ćuti. Jako je širila oči, slušala, gledala i zaćutala. Vidite li, mladež je velikodušna, to jest dobra mladež, velikodušna i vatrena, ali malo tolerantna i odmah gotova. I na preziranje. A ja sam hteo širokogrudnosti, hteo sam da je širokogrudnost utisnem pravo u srce. Utisnem u dubinu srca, zar ne? Da uzmem sasvim običan primer, kako bih ja, na primer, objasnio ovakoj prirodi svoj zalagački posao. Razume se, nisam počeo direktno o tome govoriti, jer bi izgledalo da molim da mi oprosti što se bavim zelenaštvom. Već sam, tako reći, delovao ponosom, govorio skoro ćuteći. A ja sam majstor u ćutanju, ceo svoj život proveo sam ćuteći i preturio preko glave čitave tragedije ćuteći. Taj ja sam bio nesrećan, bio sam odbačen od svih, odbačen i zaboravljen. I niko ne zna za to. I najedanput je ovo 16-godišnje stvorenje od podlih ljudi pokupilo docnije neke pojedinosti o meni i mislilo da zna sve, a međutim, sakrivena tajna ostala u srcu jednog jedinog čoveka. Ja sam jednako ćutao i naročito sam ćutao kad sam s njom, sve do jučerašnjeg dana. A zašto sam ćutao? Zato što sam ponosan čovek, hteo sam da dozna sama bez mene, ali ne iz usta hulja, već da se sama dovije o tome čoveku i prozre ga. Primajući u svoju kuću, hteo sam da zadobijem njeno potpuno poštovanje. Hteo sam da se predavnom pomoli Bogu za moje muke i bolove. I to bih zaista zaslužio. O, uvek sam bio ponosan, uvek sam hteo ili sve ili ništa. Eto, baš zato što se nisam zadovoljavao polovičnom srećom, no sam uvek hteo celu. Baš zato sam tada i morao tako postupiti. Sama se velim dovijaj i oceni, jer složite se s tim, kad bih joj samo počeo objašnjavati i govoriti, ulagivati se i moliti od nje poštovanje, tada bi to bilo isto što i prositi milostinju. A u ostalom, zašto o tome govorim? Glupo i glupo. Bez oklevanja i nemilosrdno, i naglašavam to da je nemilosrdno. Kazao sam je tada u dve reči da je velikodušnost mladeži divna stvar, ali ne vredi ni prebijene pare. A zašto ne vredi? Zato što se lako dolazi do nje, što je postigne preno što je počela živeti, sve su to, tako reći, prvi utisci života. A vidjet ćemo vas na delu, jeftina velikodušnost je uvek laka, pa čak i život dati. I to je jeftino, jer ovdje samo vri krv i suviše snage. I samo joj je do lepote. Ne, uzmite drugu vrstu velikodušnosti, teške, tihe, nečujne bez sjaja, oklevetane, gde je mnogo žrtava, a ni trune slave. Gde na vas najčistijeg čoveka ukazuju kao na hulju, dok ste vi najpošteniji među svim ljudima na zemlji. E pa pokušajte tu vrstu velikodušnosti. Predomišljate se, zar ne? A ja celog svog života ništa drugo nisam ni radio, no trpeo zbog te velikodušnosti. Isprva se ona još te kako opirala, a posle počela ćutati. Dok nije sasvim zaćutala, samo je strašno širila oči kad me slušala. Velike, tako velike i pronicljive oči. I sem toga najedanput sam spazi osmejak. Nepoverljiv, nem, nemio. Eto, s tim osmejkom i uveo sam je u svoju kuću. Bog i duša nije nimala kud drugde da ode. Glava četvrta. Sami planovi i planovi. Ko je tada od nas prvi počeo? Niko, samo se počelo od prvog koraka. Već sam rekao da sam je uveo u kuću strogo, ali sam već prvih dana omekšao. Još kao vernici, rekao sam joj da će primati stvari u zalagaonici i izdavati novac. I ona tada ništa nije rekla, zapamtite to. Zamalo, latila se posla, čak svojski. Da Bog me stan, nameštaj, sve je ostalo kao i pre.
Stan, dve sobe, jedna velika sala koja je bila pregrađena i za blagajnu. A druga također velika, naša soba zajednička, a uz to i spavaća. Moj nameštaj bio je oskudan, čak je u tetaka bio bolji. Moj kivot sa kandilom bio je u sali gdje je bila i blagajna. U drugoj sobi bio je orman i u njemu nekoliko knjiga i sanduk. Ključevi su bili kod mene i još postelja, stolovi, stolice. Još pre venčanja rekao sam joj da za našu hranu, za mene, nju i Lukeriju, koju sam primio k nama, određujem rublju na dan i ništa više. Mora, rekoh, da steknem 30.000 za 3 godine, drugačije neću postići svoj cilj. Ona se nije opirala, no ja sam dodao još 30 kopejki. Tako isto bilo je i sa pozorištem. Pre venčanja rekao sam je da nećemo ići u pozorište, međutim, odlučio sam da idemo jedanput u mjesecu i to pristojno u parter. Išli smo zajedno, bili 3 puta i gledali lov na sreću i čini mi se ptice pevice. O šta trućam, šta trućam. Čuteći smo išli i čuteći se vraćali. Zašto? Zato što smo već u početku počeli čutati. Ta isprva nije bilo svađe, no samo čutanja. Sjećam se, ona me tada jednako nekako ispod oka pogledala. Kad sam to opazio, onda sam tek podvostručio čutanje. Istina, ja sam prvi počeo čutati, a ne ona. Ona se jedanput ili 2 put ponela i poletela da me zagrli, ali kako su njeni nastupi bili bolesni, histerični, a meni je bilo samo do prave sreće, do uzajamnog poštovanja. To sam ostao hladan. Pa imao sam i pravo, svaki put posle nastupa sutradan je dolazilo do svađe. To jest, svađe nije ni bilo, no je bilo čutanja. A ona je postala sve drskija i drskija. Pobuna i želja za nezavisnošću. Eto, to je bilo, samo ona ni sama nije znala šta hoće. Da, to blago lice postalo je sve drskije i drskije. Verujete li, ja sam joj postao odvratan, te sam sam to ispitao. A nije bilo sumnje da su je histerični nastupi izbezumili. Da kako da se, na primjer, objasni da žena koju se izvukao iz onolike prljavštine i bede, gdje je morala prati podove, na jedan put poče gunđati protiv našeg siromaštva. Vidite, kod mene nije bilo siromaštva, već samo ekonomije, a gdje je trebalo čak i raskoši u rublju, na primjer i čistoti. I ranije sam već smatrao da čovjekova čistota privlači ženu. Uostalom, ona nije gunđala protiv našeg siromaštva, već protiv moje tobožnje škrtosti u ekonomiji. Hoće čovjek da dokaže da je čvrstog karaktera. Pozorišta se na jedan put sama odrekla i osmeh joj je postao sve podrugljiviji i podrugljiviji. A ja sam podvostručavao čutanje. Pa zar se ne mogu pravdati? Glavno je bila zalagaonica. Molim vas, ja sam znao da se žena, pa još žena od 16 godina, ne može potpuno potčiniti mužu. Žene nemaju originalnosti, to je aksiom. Čak i sad je za mene aksiom. Ništa ne menja na stvari što sada leži tamo u sali. Istina je istina i tu sam mil ništa ne može učiniti. A žena koja voli, o žena koja voli, obožava čak i poroke, čak i zločine čovjeka koga voli. On sam neće moći izmisliti tolika opravdanja za svoje zločine, kao što će ih ona naći. To je velikodušno, ali nije originalno. Neoriginalnost je glavna nesreća žena. I zašto, ponavljam, zašto mi pokazujete prstom tamo na sto? Zar je originalno to što leži tamo na stolu? O, čujte, u njenu ljubav bio sam tada uveren. I tada mi se bacila u vrat, dakle, voljela me je, ili bolje, htjela je da me voli. Da, tako je i bilo, htjela je da voli, pokušala je da voli. A glavna stvar bila je u tome da ovdje nije bilo nikakvih zločina za koje bi morala tražiti opravdanje. Vi velite, zalagaonički zelenaš, i svi tako govore. Pa šta onda, šta znači zelenaš? Znači da ima slučajeva kad i najvelikodušniji čovjek može postati zelenaš. Vidite, gospodo, ima ideja, to jest, vidite, ako pogde koju ideju hoćete da izreknete, iskažite rečima, ispašće strašno glupa. Samog čovjeka bit će stid. A zašto? Ni zašto, zato što smo svi gadovi i ne možemo da podnosimo istinu, ili već ne znam ni sam kako da se izrazim. Malo pre rekao sam, najvelikodušniji čovjek. To je istina, to jest, najistinitija istina. Da, ja sam tada bio u pravu, kad sam hteo da se obezbedim i otvorim ovu zalagaonicu. Vi ste me odbacili od sebe, vi, ljudi, to jest, oterali ste me sa prezrivim čutanjem. Na moju vruću želju da vam se približim, vi ste mi odgovorili uvredom za sav moj život.
Sad sam ja, dakle, bio u pravu da se odvojim od vas zidom, da sakupim tih 30.000 rubalja i završim život na Krimu. Na južnoj obali, u brdima i vinogradima. Na svome imanju, kupljenom za tih 30.000, a što je najglavnije, daleko od svih vas. Ali bez mržnje prema vama, s idealom u duši, s ljubljenom ženom, sa decom, ako mi ih Bog pošalje. I da pomažem bližnjima u nevolji. Razume se, lepo je ovo što govorim sada sam o sebi, a zar bi moglo biti išta gluplje, no da sam tada njoj naglas to govorio. Eto zašto sam ponosno čutao, eto zašto smo sedeli čuteći. Zar bi ona išta razumela, 16 godina, prva mladost? Zar bi ona mogla razumeti moja pravdanja, moje muke i bolove? Tu je iskrenost, nepoznavanje života. Mladalačka jeftina uverenja, kokošija slepoća, prekrasnih srdaca, a što je najglavnije, tu je zalagaonica i kraj. A zar sam ja bio zlikovac u zalagaonici, zar ona nije videla kako sam radio i uzimao najmanji interes? O, kako je užasna istina na ovome svetu. Ova lepota, ova krotka, ovo nebo bilo je moj tiranin, nepodnosivi tiranin i mučitelj duše moje. Sam bih bio svoj klevetnik kad to ne bih rekao. Vi mislite da ja nisam voleo? Ko može reći da je nisam voleo? Vidite, tu je ironija, tu se pokazala pakosna ironija sudbine i prirode. Mi smo prokleti, ljudski život uopšte je proklet, a moj ponaosob. Tek sada shvatam da sam se u nečem tada prevario. Tada je nešto ispalo sasvim drugačije. Sve je bilo jasno, moj plan je bio jasan kao sunce. Da budem surov, ponosan i ne računam ni na čije moralne uspehe, no da patim ćuteći. Tako je i bilo. Nisam lagao. Uvideće docnije sama da je ovdje bila velikodušnost, što za sad samo nije mogla opaziti. I kad jednom sve to razabere, cenit će me 10 puta više i pašće predavnom na kolena, sklopivši molečivo ruke. Eto, to je bio moj plan, ali tu sam nešto zaboravio i ispustio iz vida. Nisam tada umeo nešto da učinim, ali dosta o tome, dosta. Pa koga bih sada trebalo moliti za opraštanje? Svršeno je, sve je svršeno. Smelo čoveče i budi ponosan, nisi ti kriv. Dobro, dakle, reći ću istinu, neću se bojati stati licem pred istinu i reći ona je kriva, ona je kriva. Glava peta. Krotka se buni. Svađe su počele od onda kad je njoj najedanput palo na pamet da daje novac po svojoj volji, da procenjuje stvari skuplje no što zaista vrede. Pa se čak jedno dva put udostojila da stupi sa mnom u raspravu o toj temi. Ja se nisam složio s njom, ali tada je naišla na nas i ona kapetanica. Došla je starica, kapetanica s medaljonom. Poklon njenog pokojnog muža, samo da Bog me uspomena. Dao sam joj 30 rubalja. Ona je počela žalostivo tugovati, moliti da sačuvamo stvar. Razume se, sačuvat ćemo. Ali jednom rečju, na jedan put posle 5 dana, ona dolazi da zameni medaljon sa grivnom, koja nije vredela ni 8 rubalja. Razume se, odbio sam je. Mora da se tada nešto sporazumela očima s mojom ženom. I kad je drugi put došla u moje odsutnosti, žena joj je zamenila medaljon sa grivnom. Saznavši za to, još tog istog dana, počeo sam govoriti sa ženom blago, ali odlučno i sa rezonom. Ona je sedela na postelji i gledala u zemlju, klateći vrh desne čarape po ćilimu, njen uobičajen gest. Ružan osmejak ukazao se na usnama. Tada sam, ne dižući glas, mirno rekao da je novac moj, da imam prava da gledam na život svojim očima i da, kad sam je uzimao, ništa nisam zatajio od nje. Ona je najedanput skočila, najedanput se sva zatresla. I šta mislite, najedanput počela udarati nogama o pod. To je bila zver, to je bila histerija. To je bila zver u histeriji. Ukočio sam se od zaprepašćenosti. Ovakav ispad nikad nisam očekivao. Ali se nisam uzbudio, čak se nisam ni maknuo. No samo sam s pređašnjom mirnoćom otvoreno rekao da je odsad oduzimam pravo da sudjeluje u mom poslu. Ona mi se nasmejala u lice i izašla iz kuće. Stvar je u tome da nije imala prava da izlazi iz kuće. Bez mene nikuda, takav je bio ugovor još pre venčanja. Pred veče se vratila. Nisam rekao ni reči. Sutradan ujutru također je otišla. Preko sutra opet. Zatvorio sam za lagaonicu i pošao tetkama. S njima sam odmah posle svadbe prekinuo svaki kontakt. Niti su one dolazile k nama, niti smo mi išli k njima. Sada sam doznao da ona nije išla kod njih. Saslušale su me radoznalo i nasmijala mi se u oči. Tako vam vele i treba. Ali ja sam se nadao
njihovom smehu. Tada sam mlađu tetku devojku potkupio sa 100 rubalja i dao ju unapred 25. Posle dva dana ona dolazi k meni. Tu je veli upleten oficir Jefimović, poručnik, nekadašnji vaš drug iz puka. Bio sam zaprepašćen. Ta Jefimović nano mi najviše zla u puku, a pre mjesec dana, kako je bez stida i srama, dva put je svratio u zalagaonicu pod izgovorom da hoće nešto da založi. I sjećam se, počeo se šaliti s mojom ženom. Tada sam mu prišao i rekao da se nije usudio da mi više dolazi s obzirom na naše odnose, ali tako što ni na kraj pameti nije mi dolazilo, već sam prosto pomislio da je drzak. Sad mi je na jedare tetka govori da su oni udeseli sastanak i da celom stvari rukovodi nekadašnja tetkina poznanica Julija Samsonovna, udovica i usto pukovnikovica. K njoj veli vaša žena sada odlazi. Skratit ću ovaj opis. Svega mi je stajala ova stvar 300 rubalja, ali za dva dana bilo je udešeno tako da ću biti u susednoj sobi, iza zatvorenih vrata. Tako prisustvovati prvom sastanku moje žene sa Jefimovićem. Očekujući to, isprela se u oči sastanka između mene i moje žene kratka, ali za mene odveć značajna scena. Ona se vratila predveče, sela na postelju, gleda me podrugljivo i udara nogom po ćilimu. Najedanput, kad sam je pogledao, senula mi u glavi misao da se ona ceo ovaj posljednji mjesec, ili bolje, posljednje dve nedelje sasvim izmijenila i moglo se čak reći primila sasvim drugu narav. Postala stvorenje silovito, nasrtljivo, ne mogu reći bestidno, ali neuredno i koje traži samo duševne nemire i izaziva uzbuđenje. Sprečavala joj u tome samo krotkost. Kad se takva pobuni, pa makar i prešla meru, ipak se vidi da se sama u sebi samo lomi, sama sebe savlađuje i da joj je nemoguće nagoditi se svojom čednošću i stidljivošću. Zato ovakve prirode pokatkad odveć iskaču iz koloseka, tako da čovjek ne veruje svojoj rođenoj pameti da je to zapazila. Razvratulična duša, naprotiv, uvek ide laganim korakom, čini gadnije stvari, ali u vidu poretka i neprijatnosti, tako da ima pretenziju da vas nadmaši. Je li istina da su vas isterali iz puka zato što ste se uplašili da izađete na dvoboj? Najedanput me je zapitala i oči su joj senule. Istina je, prema oficirskoj presudi zamolili su me da se uklonim iz puka, iako sam u ostalom sam pre toga podneo ostavku. Isterali su vas kao kukavicu? Da, osudili su me kao kukavicu, ali ja nisam odbio dvoboj zato što sam bio kukavica, no zato što nisam hteo da se pokorim njihovoj tiranskoj presudi. Izađem na dvoboj, kad se nisam osjećao uvređen, znajte da je, ovdje se nisam mogao uzdržati, ustati protiv takve tiranije i primiti na sebe sve posljedice značilo pokazati mnogo više hrabrosti, no izaći na kakav hoćete dvoboj. Nisam se mogao uzdržati, pa sam s ovim rečima nekako pustio opravdanje samoga sebe, a njoj je samo to i trebalo, to novo moje poniženje. Ona se pakosno nasmejala. A je li istina da ste zatim 3 godine išli petrogradskim ulicama kao skitnica i prosili po 10 kopejki i noćivali pod bilijarima? I na senu jazemskovog azila noćivao sam? Jeste, istina je. U mome životu posle izlaska iz puka bilo je mnogo srama i poniženja, ali ne moralnog poniženja. Jer sam još tada sam prvi mrzeo svoje postupke. To je bila samo klonulost moje volje i uma koju je izazvao samo moj očajan položaj. Ali to je prošlo. Po sada ste vi ugledna ličnost, financijer. To jest, tu je ciljala na moju zalagaonicu, ali već mi je pošlo za rukom da se uzdržim. Video sam da je ona željna objašnjenja koja bi me ponizila, pa sam čutao. Baš tada je zazvonio neki založnik i ja sam izašao u salu. Posle sad docnije, kad se ona najedanput obukla da izađe, zastala je predamnom i rekla: ali vi mi pre svadbe ništa o tome niste rekli. Ništa nisam odgovorio i ona je otišla. Dakle, sutradan sam bio u onoj sobi za vrata i slušao kako se rešavala moja sudbina, a u džepu mi je bio revolver. Ona je u grtaču sedela za stolom, a Jefimović se pred njom krevelio. Pa šta, sad se, govorim ovo, samome sebi na čast. Desilo baš ono što sam unapred osjećao i slutio, iako bez prave svjesnosti da to unapred osjećam i slutim. Evo šta se desilo. Slušao sam ceo sat i ceo sat prisustvovao dvoboju plemenite i poštene žene sa svetskom, razvratnom, tupavom životinjom najgore vrste. I odakle, mislio sam zaprepašćen, odakle ova naivna, ova krotka, ova neiskusna žena zna sve ovo. I najuštrumniji pisac komedije iz velikog sveta ne bi mogao izmisliti ovakvu scenu sa toliko ironije
najnevinijeg smeha i svetog prezira čestitog stvorenja prema nevaljstvu. I koliko duha je bilo u njenim rečima i malim rečenicama, kakva oštrina u brzim odgovorima, kakva istina u njenom rasuđivanju. U isti mah, koliko skoro devičanske prostodušnosti. Ona se podsmevala u lice njegovim ljubavnim izjavama, njegovim pokretima, njegovim predlozima. Došavši sa surovom namerom i ne misleći na otpor, on se najedanput našao oparen. Isprva sam mogao pomisliti da je to od nje prosta koketerija. Koketerija, iako razvratnog, ali oštrumnog stvorenja, da se pokaže što skuplje. Ali ne, istina je zasijala kao sunce, da se nije moglo dvoumiti. Samo iz mržnje prema meni, nesvatljive i iznenadne, ona neiskusna, mogla se odlučiti da dođe na ovaj sastanak. Ali kad je došlo do dela, odmah su se otvorile oči. Prosto se ustumarala tamo amo da me pošto potu uvredi, ali, odlučivši se na kakav sraman čin, nije mogla istrajati do kraja. Pa zar je ovako bezgrešnu i čistu dušu, koja ima ideala, mogao prevariti Jefimović ili koji mu drago od tih životinja iz velikog sveta? Naprotiv, on je izazvao samo smeh. Cela istina uspravila se u njenoj duši i srdžba je izazvala u njenom srcu sarkazam. Ponavljam, ova budala bila je na kraju sasvim oparena i sedela je namrštena jedva odgovarajući, tako da sam se čak počeo bojati da se ne usudi da joj se ne osveti najnižim uvredama. I opet ponavljam, samome sebi na čast. Ovu scenu slušao sam skoro bez zaprepašćenosti, kao da sam sreo ono što sam unapred znao, kao da sam išao za tim, da to sretnem. I pošto sam, ne verujući ničemu, nekakvoj kleveti, iako sam turio u džep revolver, eto, to je istina. I zar sam mogao zamisliti da je ona drugačija? Zbog čega sam je voleo, zbog čega sam je poštovao, zbog čega sam se oženio njome? O, razume se, odveć, dobro sam se uverio koliko me tada mrzela, ali sam se uverio u to koliko je čista. Najedanput sam prekinuo scenu, otvorivši vrat. Jefimović je skočio, ja sam je uzeo za ruku i pozvao da iziđe sa mnom. Jefimović se brzo snašao i najedanput glasno i raskalašno prsno u smeh. O, protiv svetih bračnih prava, ja nemam šta. Vodite je, samo vodite. I znajte, viknuo je za mnom. Iako se česti čovjek ne mora s vama tući, ipak ja vam iz poštovanja prema vašoj gospođi stojim na raspoloženju. Ako uostalom sami imate kuraži, čuvajte se, zaustavio sam se za trenutak na vratima. Zatim celog puta do kuće nisam rekao ni reči. Vodio sam je ispod ruke i ona se nije opirala. Naprotiv, bila je strašno zaprepašćena, ali samo do kuće. Došavši kući, sela je na stolicu i uprla pogled u mene. Bila je neobično bleda. Iako su joj se usne odmah skupile na podsmeh, ipak je gledala sa svečanim surovim izazivanjem i čini mi se bila ozbiljno uverena, bar u prvi mah, da ću ju ubiti iz revolvera. Ali ja sam ćuteći izvadio iz džepa revolver i metnuo ga na sto. Pogledala je u mene, pa u revolver. Kupio sam ga i napunio kad sam otvorio zalagaonicu. Otvarajući zalagaonicu, odlučio sam da ne držim ni velike pse ni jakog slugu, kao što, na primjer, držim ozer. Kod mene kuvarica otvara vrata posetiocima, ali ljudi od našeg zanata ne mogu se lišiti svake zaštite i ja sam imao napunjen revolver. Ona se prvih dana, kad sam je doveo u kuću, jako zanimala ovim revolverom i ja sam joj objasnio njegov mehanizam i sistem. Zapamtite sve to. Ne osvrćući se na njen uplašen izgled, ja sam napolo obučen legao u postelju, bio sam jako umoran. Bilo je već blizu 11 sati. Ona je i dalje sedela na tom istom mestu, ne mičući se još skoro ceo sat. Zatim ugasila sveću i legla, također obučena kraj zida na divan. Prvi put nije legla sa mnom i to zapamtite. Glava 6. Strašna uspomena. Sada dolazim na ovu strašnu uspomenu. Probudio sam se ujutru, mislim između 7 i 8 sati, i u sobi je već bilo skoro sasvim vidno. Probudio sam se odjednom do potpune svesti i naglo otvorio oči. Ona je stajala kraj stola i držala u rukama revolver. Nije videla da sam se probudio i da je gledam. I najedanput vidim da je pošla k meni sa revolverom u rukama. Brzo sam sklopio oči i činio se da tvrdo spavam. Ona je došla do postelje i nadnela se nada mnom. Čuo sam sve, iako je nastala mrtva tišina. Čuo sam i tišinu. Tada sam se grčevito pomakao i najedanput, neodoljivo protiv svoje volje, otvorio oči. Ona je gledala pravo u mene, u moje oči i revolver je već bio kod moje slepočnice. Naši pogledi su se sukobili.
ali nismo gledali jedno drugo više od jednog trenutaka. Silom sam opet sklopio oči i u tom istom trenutku i sve snage odlučio da više ne mičem i ne otvaram oči. Pa šta me snašlo? Zaista, pokad kad se dešava da čovjek u najtvrđem snu najedanput otvara oči, čak za trenutak podiže glavu i pogleda po sobi. Zatim, posle jednog trenutaka, besvesno, opet polaže glavu na jastuk i zaspi, ničeg se ne sećajući. Kad sam sukobivši se s njenim pogledom i osjetivši revolver kraj slepočnice, najedanput opet sklopi oči i nisam se makao, kao da sam u dubokom snu. I ona je svakako mogla pomisliti da ja zaista spavam i da ništa nisam video. Tim pre što bi bilo sasvim neverovatno da bih, videvši to što sam video, u takvom trenutku opet sklopio oči. Da, bilo je neverovatno, ali ona je ipak mogla pogoditi istinu. To mi je najedanput sinulo u pameti, sve u tom istom trenutku. O kakav vihor misli i osjećanja je prohujao u tom trenutku kroz moju glavu. Zato neka živi elektricitet ljudske misli. Tada činilo mi se, ako je pogodila istinu i zna da ja ne spavam, no sam je satro svojom spremnošću da pođem u smrt, morala joj je zadrhtati ruka. Pređašnja odluka treba da se razbije o nov, neobičan utisak. Vele da oni koji se nalaze na uzvišici sami često osete volju da se bace dole, u bezdan. Ja mislim da su se mnoga samoubistva i ubistva izvršila samo zato što je revolver već bio uzet u ruku. I tu je bezdan i tu je nagib od 45 stepeni. Preko toga čovjek ne može lako da pređe, već ga nešto neodoljivo goni da spusti oroz. Nego svesnost da sam sve video, da sve znam i čuteći očekujem smrt od njene ruke, mogla joj je zadržati na nagibu. Tišina je i dalje trajala. Ja sam najedanput osjetio na slepočnici, na svojoj kosi, hladan dodir gvožđa. Vi pitate, jesam li se tvrdo nadao da ću spasti? Odgovaram vam, kao pred samim Bogom. Nisam imao nikakve nade, se možda koliko bi iznosilo, 1 od 100. Zašto sam primao od nje smrt? A ja vas pitam, šta će mi život na koji je ljubljena žena digla revolver? Sem toga, ja znam svom silinom svoga bića da se među nama u tom istom trenutku vodila borba, strašan dvoboj na život i smrt. Dvoboj s onom istom jučerašnjom kukavicom koji su drugovi zbog kukavičluka isterali iz svoje sredine. Ja sam znao to i ona je to znala. Ako je samo pogodila istinu da ja ne spavam. Možda ovo i nije bilo baš ovako. Možda sve ovo nisam mislio tada, ali ipak je sve ovo trebalo da bude ovako. Mada i bez razmišljanja, jer ja docnije ništa drugo nisam ni radio, no samo mislio o tome svakog trenutka svoga života. A vi ćete opet pitati zašto je nisam spasao od zločina. O samoga sebe sam pitao to docnije 1000 puta. Svaki put kad sam se s jezom sećao toga trenutka. Ali moja duša bila je tada u mračnom očajanju. Propadao sam, sam sam propadao, pa koga bih ja mogao još spasti? I otkud vi znate da bih ja tada hteo da uopšte koga spasem? Otkud se može znati šta sam ja tada mogao osjećati? Ali misli su vrile, trenuci su prolazili. Tišina je bila mrtva. Ona je jednako stajala nada mnom i ja sam najedanput zadrhtao od nade. Brzo sam otvorio oči. Ona već više nije bila u sobi. Ustao sam iz postelje, ja sam pobedio, a ona je bila zanavek pobeđena. Pošao sam samovaru, samovar je kod nas uvijek bio u prvoj sobi i ona je uvijek sipala čaj. Seo sam za sto čuteći i primio od nje čašu čaja. Posle jedno 5 minuta pogledao sam u nju. Bila je strahovito bleda, još bleđano juče, i gledala u mene. I najedanput, videći da gledam u nju, ona se slabo smeknula blednim usnama sa bojažljivim pitanjem u očima. Dakle, ona još jednako dvoumi i pita se, zna li on ili ne zna, je li video ili nije video. Ravnodušno sam pogledao na drugu stranu. Posle čaja zaključao sam blagajnu, otišao na pijacu i kupio gvozden krevet i zaklon. Vrativši se kući, naredio sam da se krevet metne u salu i zaklonom ogradi od mene. Krevet je bio za nju, ali joj nisam rekao ni reči. I bez reči ona je razumela po tom krevetu da sam sve video i da sve znam i da već više nema sumnje. Preko noći ostavio sam revolver kao i obično na stolu. Noću ona je čuteći legla u svoju novu postelju, brak je bio razrešen. Bila je pobeđena, ali joj nije bilo oprošteno. Noću je buncala, a ujutru dobila vrućicu. Odležala je 6 nedelja. Glava 7. Ponosni snovi. Lukerija mi je malo pre rekla da neće ostati kod mene, no će, čim gospođu sahrane, otići. Klečeći molio sam se 5 minuta,
a hteo sam se moliti ceo sat. Međutim, jednako mislim te mislim i sve same bolesne misli i bolesna glava. Zašto se tu moliti? Bio bi i greh. Čudnovato je i to da mi se ne spava. U velikom prevelikom bolu, posle prvih najjačih napora, čoveku se uvek spava. Osuđeni na smrt vele, vanredno tvrdo spavaju poslednje noći. Pa tako i treba, tako traži priroda, jer bi izdala snaga. Legao sam na divan, ali nisam mogao zaspati. 6 nedelja negovali smo je dan i noć. Ja, Lukerija, izučena bolničarka koju sam najmio iz bolnice. Novaca nisam žalio, nego sam šta više hteo da trošim za nju. Zvao sam doktora Šredera i za svaku posetu plaćao mu 10 rubalja. Kad je došla k svesti, počeo sam je što manje izlaziti na oči. Uostalom, zašto sve to opisujem? Kad je sasvim ustala, polako i ćuteći, sela je u mojoj sobi za zaseban sto, koju sam je takođe tada kupio. Jeste, istina je, mi smo sasvim ćutali, to jest, počeli smo docnije čak i govoriti, ali samo o običnim stvarima. Ja se, da Bog me, hotimično nisam opuštao u duže razgovore, ali sam vrlo dobro opazio da ni ona nije voljna da rekne jednu suvišnu reč. To mi se učinilo za nju sasvim prirodno. Odveć je potresena i odveć pobeđena. Mislio sam, pa je, razume se, treba pustiti da zaboravi i privikne se. Tako smo ćutali, a ja sam se svakog trenutka spremao za budućnost. Mislio sam da je i ona isto to radila. I bilo mi je strahovito zanimljivo nagađati o čemu upravo ona sada u sebi misli. Reći ću još i ovo. O da Bog me, niko ne zna koliko sam pretrpeo uzdišući nad njom za vreme njene bolesti. Ali uzdiso sam i uzdah je svoje gušio čak i pred Lukerijom. Nisam mogao predstaviti, nisam mogao čak ni zamisliti da bi ona mogla umreti, a da pred toga ne sazna sve. Kad je već bila van opasnosti i zdravlje joj se počelo vraćati, ja sam se, sećam se toga, brzo i potpuno umirio. Malo zatim odlučio sam da odložim našu budućnost, što je mogućno na duže vreme i ostavim sve kao što i pre bilo. Da, tada se desilo sa mnom nešto čudnovato i naročito. Drugačije se ne umem izraziti. Ja sam trijumfovao i samo saznanje toga sasvim me zadovoljilo. Eto, u tome je prošla cela zima. O, bio sam zadovoljan kao nikad pre, i to celu zimu. Vidite, u mome životu bila je jedna strašna spoljašnja okolnost koja me do tog vremena, to jest do same katastrofe sa ženom, svaki dan i svaki čas gušila, i to baš. Gubitak reputacije i taj izlazak iz puka, u dve reči, prema meni izvršena je tiranska nepravda. Istina, mene drugovi nisu voleli zbog moje teške naravi i možda zbog moje smešne naravi. Iako se često dešava da ono što je za vas uzvišeno, tajanstveno i vredno poštovanje, u isti mah gomili vaših drugova izgleda zbog nečeg smešno. O mene nisu voleli nikada, čak ni u školi. Mene nikada i nigde nisu voleli. I Lukerija me ne može voleti. Događaj u puku, iako je bio bez posledica, nesimpatije prema meni, ipak je bez sumnje bio slučajan. Dodajem još da nema ništa uvredljivije i nesnosnije, no propasti po slučaju, koji je mogao biti od nesrećnog sticaja okolnosti, koje su se mogle rasplinuti kao oblak. Inteligentnog čoveka to ponižava. Slučaj je bio ovakav. Između činova u pozorištu izašao sam u bife. Husar AV, ušavši u isti mah kad i ja, glasno pred svima oficirima i publikom koja se tu zadesila, počeo je pripovedati drugoj dvojici husara o tome da je u hodniku kapetan našeg puka Bezumcev malo pre načinio skandal i da je po svojoj prilici pijan. Razgovor o tome nije se nastavljao, a bila je i omaška jer kapetan Bezumcev nije bio pijan, a skandal nije bio nikakav skandal. Husari su zapodeli razgovor o nečem drugom i stvar bi se time i svršila, da se sutradan u našem puku nije saznalo za razgovor, pa se odmah pročulo da sam iz našeg puka samo ja bio u bifeu. I kad se AV bezočno poneo prema kapetanu Bezumcevu, da nisam prišao AV-u i prekinuo ga svojom opomenom. Ako je on imao zub na Bezumceva, to je bila njihova lična stvar, a zašto da se ja mešam u nju? Međutim, oficiri su počeli nalaziti da stvar nije bila lične prirode, no se ticala i puka. A kako sam od oficira našeg puka bio tu samo ja, to sam dokazao svima prisutnim oficirima i publici da u našem puku ima oficira koji nisu mnogo osjetljivi ni na svoju ni na svoga puka čast. Nisam se mogao složiti sa ovakvim shvatanjem. Dali su mi na znanje da mogu još sve popraviti, ako čak i sada, makar i docnije budem voljan, da se formalno objasnim sa vim. Ja to nisam hteo,
i kako sam se bio razljutio, odbio sam s ponosom. Zatim sam odmah podneo ostavku. Eto, to je događaj. Pokazao sam se ponosan, ali u duši sam bio slomljen. Klonuo sam i voljom i duhom. Tada se baš desilo da je sestrin muž u Moskvi straćio naše malo imanje, pa i moj deo, moj mali deo, tako da sam ostao na ulici bez prebijene pare. Mogao sam stupiti u građansku službu, ali nisam stupio. Posle sjajne uniforme nisam mogao otići nekud u železničku službu. Dakle, stid pa stid, sramota pa sramota, pad pa pad i što gore tim bolje. Eto šta sam izabrao. Tada su došle 3 godine mračnih uspomena, pa čak i vjazemsko vazil. Pre godinu i po umrla je u Moskvi bogata starica, a moja krštena kuma, i neočekivano između ostalih i meni ostavila 3000 rubalja. Razmislio sam, pa sam tada rešio svoju sudbinu. Odlučio sam se za zalagonicu, ne tražeći od ljudi da mi oproste novac, zatim kućni kutak. I nov život daleko od pređašnjih uspomena, eto plana. Ali pored svega toga, mračna prošlost i zanavek, izgubljena reputacija moje časti, mučila me svakog sata, svakog trenutka. Tada sam se i oženio. Slučajno ili ne, ne znam. Ali uvodeći je u svoj dom, mislio sam da dovodim druga, jer mi je drug bio potrebniji, no išta. Ali dobro sam video da je druga trebalo najpre spremiti, vaspitati i čak pobediti. I jesam li mogao na jedan put objasniti što god ovom 16-godišnjem stvorenju s predubeđenjima? Naprimjer, kako bih je mogao uveriti da se slučajno nije desila ona strašna katastrofa s revolverom? Da nisam kukavica i da su me nepravedno krivili u puku kao kukavicu? Ali katastrofa je došla kao poručena. Izdržavši revolver na slepočnici, osvetio sam se svojoj mračnoj prošlosti. I mada niko drugi to nije saznao, saznala je ona. A to je za mene bilo sve. Sva nada moje budućnosti u mojoj mašti. Ona je bila jedino stvorenje koje sam spremao za sebe, a drugo nisam ni trebao. I ona je sve to saznala. Saznala je bar to da je nepravedno pohitala da se pridruži mojim neprijateljima. Ta misao ushićivala me je. U njenim očima nisam više mogao biti hulja, već možda samo čudnovat čovjek, ali mi ta misao sada, posle svega što se desilo, ni najmanje nije bila neprijatna. Čudnovatost nije porok. Ona se pokatkad sviđa ženskinju. Jednom rečju, hotimično sam odgađao rasplet. Ono što se desilo bilo je dovoljno za moj mir i sadržavalo pre mnogo slika i materijala za moje snove. U tome jeste sve zlo što sam sanjalica. Mene su zadovoljavali moji snovi, a za nju sam mislio da će pričekati. Tako je prošla cela zima u nekom očekivanju nečega. Voleo sam je posmatrati kradom kad pokatkad sedi za svojim stočićem. Zanimala se ručnim radom, šivenjem rublja, a uveče pokatkad čitala knjige koje je uzimala iz moga ormana. Izbor knjiga u ormanu morao je svjedočiti u moju korist. Nije izlazila skoro nikud. Pred sumrak, posle ručka, vodio sam je svaki dan u šetnju i mi smo se šetali, ali nismo sasvim čutali kao pre. Baš sam se trudio da izgleda da ne čutimo i da se slažemo u govoru, ali, kao što sam već rekao, ipak smo oboje gledali da ne trošimo suvišne reči. Ja sam to hotimično radio, a njoj je, mislio sam, potrebno dati vremena. Da bog me, čudnovato je da mi nijedan put skoro do kraja zime nije palo na pamet da volim da je kradom posmatram, a da nijednog njenog pogleda preko cele zime nisam uhvatio na sebi. Mislio sam da je to kod nje plašljivost, sem toga izgledala je bojažljivo krotka, tako slaba posle bolesti. Ne, bolje pričekaj i ona će sama najedan put prići k tebi. Ova misao neodoljivo me je ushićivala. Dodaću još jedno. Pokad kad sam čisto hotimično raspaljivao samoga sebe i zaista dovodio svoj duh i um do toga da sam je čisto mrzeo. I tako je to trajalo neko vreme. Ali mržnja nikad nije mogla sazreti i ukoreniti se u mojoj duši. Pa i sam sam osjećao da je to bila samo igra. Pa i onda, iako sam raskinuo naš brak, kupivši krevet i zaklon, ipak nikad nisam mogao gledati u njoj prestupnicu. I to ne zato što sam lakomisleno sudio o njenom prestupu, no zato što sam još od prvog dana, čak i pre no što sam kupio krevet, imao nameru da joj potpuno oprostim. Jednom rečju, to je moja čudnovatost, jer sam strog u moralnom pogledu. Naprotiv, u mojim očima ona je bila tako pobeđena, tako ponižena, tako zgažena, da sam je katkad s bolom u duši žalio, iako mi se pri svemu tome pokatkad sviđala misao o njenom poniženju. Sviđala mi se ideja o toj nejednakosti. Desilo se da sam zimu hotimično učinio nekoliko dobrih dela. Dvojici sam oprostio dug, a jednoj sirotoj ženi dao zajam bez ikakvog zaloga.
svojoj ženi ništa nisam rekao o tome i nipošto nisam to učinio zato da bi ona doznala za njih. Ali ona žena sama je došla da zahvali skoro na kolenima. Tako se pročulo. Učinilo mi se da je moja žena čula to s velikim zadovoljstvom. Međutim, približavalo se proleće, bila je već polovina aprila. Kapci s prozora su skinuti i sunce je počelo bacati sjajne zrake u naše mirne sobe. Ali veo je bio pred mojim očima i zastirao moj um. Koban, strašan veo. Kako se to samo desilo da mi je mrena na jedan put pala s očiju, ja na jedan put progledao i sve razumeo. Je li to bio slučaj ili je došao suđeni dan ili je sunčana zraka užegla u mom otupelom mozgu, misao i slutnju? Ne, nije tu bilo ni misli ni slutnje, već je tada iznenada zadrhtala jedna žilica, žilica koja je bila umrtvljena, pa je zadrhtala i oživela i obasjela svu moju uspavanu dušu i đavolski ponos moj. Tada sam naglo skočio sa stolice i desilo se ono na jedan put i iznenada. Desilo se predveče, oko 5 sati posle ručka. Glava 8. Veo je na jedan put pao. Samo 2 reči pred toga. Još pre mjesec dana opazio sam na njoj neobičnu zamišljenost. Ali ne samo čutanje, no zamišljenost. I to sam opazio iznenada. Sedela je tada za ručnim radom, sagnuši glavu nad vezom i nije vidjela da je posmatram. I najedanput me tada zaprepastilo što je bila tako suva i mršava, što su je lice i usne bile blede. Sve to zajedno sa njenom zamišljenošću, neobično, i odjedanput me je frapiralo. I pre sam čuo slab, suv kašalj, naročito noću. Odmah sam ustao i ne rekavši joj ništa, otišao Šrederu da ga molim da dođe k nama. Šreder je došao sutradan. Ona se jako iznenadila i gledala čas u Šredera, čas u mene. Da ja sam zdrava, rekla je, neodređeno se smešeći. Šreder je nije mnogo pregledao. Ovi lekari pokad kad su nemarni od samog uobraženja. Već mi je samo rekao u drugoj sobi da je slabost posljedica bolesti i da ne bi bilo rđavo da na proleće pođe nekud na more ili ako to ne može, da prosto ode na selo. Jednom rečju, ništa nije rekao sem to da je slaba ili tako nešto. Kad je Šreder izašao, ona mi je iznenada opet rekla, vrlo ozbiljno me gledajući: sasvim, sasvim sam zdrava. Ali rekavši to, najedanput je pocrvenela, očevidno od stida. Očevidno, to je bio stid. O, sada razumem, bilo ju je stid što sam ja još njen muž i brinem se za nju kao pravi muž. Ali tada nisam razumeo i onu rumen pripisivao sam krotkosti, veo. I eto, mjesec dana docnije, između 4 i 5 sati u aprilu, sjajnog sunčanog dana, sedeo sam u blagajni i računao. Najedanput čujem da je ona u našoj sobi za svojim stolom, za ručnim radom tiho, tiho zapevala. Ova novost potresla me je i ja je sve dosad ne razumem. Dotle gotovo nikad nisam čuo da peva, sem samih prvih dana kada sam je doveo u kuću i kad smo još mogli biti nestašni pucajući u metu iz revolvera. Tada joj je glas bio još dosta jak, zvonak, iako neškolovan, ali vrlo prijatan i zdrav. Sad je pesmica bila tako slaba. O, nešto je bila tužna, bila je neka romansa. No u glasu, kao da je bilo nešto razbijeno. Prepuklo, kao da se glasić nije mogao snaći. Kao da je i sama pesma bila bolesna. Pevala je poluglasno i najedanput, kad je htjela zapevati višim glasom, on se prebio. I tako jadan glasić, tako žalosno se prebio, ona se nakašljala i opet tiho, tiho jedva čujno zapevala. Moje uzbuđenje bit će vam možda smešno, ali niko nikad neće shvatiti zašto sam se uzbudio. Ne, još mi nije bilo žao jer je to bilo nešto sasvim drugo. Isprva bar u prvim trenucima najedanput se pojavila nedoumica i strašna začuđenost. Strašna i neobična, bolešljiva i gotovo osjetljiva. Peva i u mome prisustvu. Zaboravila je na mene, šta li? Sav potresen, nisam se micao sa stolice. Zatim sam najedanput ustao, uzeo šešir i izišao. Čisto ne znajući šta da radim. Bar ne znam zašto sam izašao i kud sam pošao. Lukerija mi je pružila kaput. Ona peva i nehotice sam rekao Lukeriji. Ona nije razumjela, već me gledala. I dalje nesvatajući u ostalom, zaista sam bio neshvatljiv. Peva li sada prvi put? Ne, peva pokad kad vas nema, odgovorila je Lukerija. Sjećam se svega. Sišao sam iz stepenice, izišao na ulicu i pošao, ne znajući kuda. Došao sam do ugla i počeo nekud gledati. Tu su prolazili pored mene i gurali me, ali ja nisam ništa osjećao.
Zovnuo sam fijakeristu i naredio mu da me vozi. Ne znam zašto do policijskog mosta, ali potom sam na jedan put napustio tu odluku i dao mu 20 kopejki. Na, što sam te uznemirio, rekao sam, blesavo se smejući, ali u srcu mi se na jedan put pojavio neki zanos. Okrenuo sam kući ubrzavajući korak. Prepukla bedna, prekinuta nota na jedan put je opet zabrujala u mojoj duši. Nestajalo mi je daha. Padao je veo s očiju. Kada je mogla zapevati u mome prisustvu, znači da je zaboravila na mene. Eto što je bilo jasno i strašno. Moje srce je to osjećalo, ali zanos je sjao u mojoj duši i nadjačavao strah. O ironija sudbine, da ništa drugo nije bilo i nije moglo biti u mojoj duši cele zime, sem tog istog zanosa. Ali gde sam ja bio cele zime? Jesam li bio u svojoj duši? Ustrčo sam se po stepenicama vrlo žurno i ne znam jesam li ušao tiho. Sjećam se samo kao da se ceo pod zaljuljao podamnom, a ja kao da sam plivao po reci. Ušao sam u sobu, ona je sedela na pređašnjem mestu, šila sagnuvši glavu, ali više nije pevala. Letimično i ravnodušno je pogledala, ali to nije bio pravi pogled, već samo pokret. Običan i ravnodušan, kao da je makar ko ušao u sobu. Pravo sam joj prišao i kao lud seo na stolicu, sasvim pored nje. Ona me brzo pogledala, kao da se uplašila. Uhvatio sam je za ruku i ne sećam se šta sam joj rekao, to jest šta sam joj hteo reći, jer nisam mogao čak ni govoriti pravilno. Glas mi se kidao i nije mi se pokoravao. Ta ja nisam ni znao šta da reknem, no sam se samo gušio. Hajde da se porazgovaramo, znaš, reci što god. Najedan put sam promucao nešto glupo. O zar mi je tada bilo stalo do pameti? Ona je opet zadrhtala i trgla se od mene u velikom strahu, gledajući mi u lice, ali se najedan put ukazala u njenim očima stroga začuđenost. Da, začuđenost i stroga. Pogledala me razgoračenim očima. Ta strogost i ta stroga začuđenost odjedan put su me smrvile. Pa ti još tražiš ljubavi, ljubavi, kao da me nešto najedan put zapitalo iz te začuđenosti, iako je i ona čutala. Ali sve sam pročitao u njenim očima sve. Sve se u meni potreslo, te sam pao pred nju na kolena. Da, stropošto sam se pred njene noge. Ona je brzo skočila, ali sam je s neobičnom snagom zadržao za obe ruke. I potpuno sam razumeo svoje očajanje, o, razumeo sam ga. Ne znam hoćete li mi verovati, ali zanos je vrio u mome srcu tako neodoljivo da sam mislio da ću umreti. Ljubio sam joj noge u ushićenju i sreći. Da, u sreći neizmjernoj i beskrajnoj. I sve to u potpunom shvatanju svog beznadnog očajanja. Plakao sam, rekao nešto, ali nisam mogao govoriti. Posle straha i začuđenosti, najedan put je iskrsla neka uznemirena misao, neobično pitanje, i ona me čudno pogledala, čak divlje. Htela nešto brže razumeti i osmehnula se. Bilo ju je strašno stid što je ljubim noge te ih je podlačila, ali ja sam onda ljubio ono mesto na podu na kojem je stajala njena noga. Ona je videla i to najedan put se počela smejati od srama. Znate ono kad se ljudi smeju od srama? Nastajala je histerija, video sam to. Ruke su joj podrhtavale. Ali ja nisam mislio o tome, no sam joj jednako gunđao da je volim i da neću da ustanem. Ded, da poljubim tvoju haljinu, ovako ću te celog života moliti. Ne znam, ne sećam se, ali ona je najedan put zajecala i sva zadrhtala. Nastao je strašan, histeričan nastup. Uplašio sam je. Prenao sam je na postelju. Kad je nastup prošao, sela je u postelji jako slomljena, uhvatila za ruke i molila da se umirim. Ostavite se, ne mučite se, umirite se. I opet počela plakati. Celog tog večera nisam odlazio od nje. Jednako sam joj govorio da ću je odvesti u Bolonju da se kupa u moru, sada, odmah posle dve nedelje, da je glasić tako prepukao, slušao sam ga malo pre, da ću zatvoriti zalagaonicu i prodati je dobrom ravovu, da ću početi sve iznova, a što je najglavnije, u Bolonju, u Bolonju. Ona je slušala i jednako se bojala, sve više i više se bojala, ali za mene glavna stvar nije bila to, već to da sam sve više i neodoljivije hteo da ležim kraj njenih nogu i opet ljubim, ljubim zemlju na kojoj su stajale njene noge i molim joj se i više ništa. Ništa neću moliti od tebe. Ponavljao sam svaki čas. Ne odgovaraj mi ništa, nikako ne skreći pažnju na mene, no samo dopusti da te iz prikrajka gledam, učini me svojim robom, psetom. Ona je plakala.
ali ja sam mislila da ćete me ostaviti da ovako živim. Najedanput se nehotice oteo glas iz njenih grudi. Tako nehotice da možda ni sama nikako nije opazila kako govori. A međutim, to je bila najglavnija i najkobnija njena reč. I tog večera za mene najrazumljivija. I kao da me s njom udarila nožem po sred srca. Ta reč sve mi je objasnila sve. Ali dok je ona bila pored mene, pred mojim očima, ja sam se neodoljivo nadao i bio vrlo srećan. Ostrašno sam je zamorio tog večera i to sam uviđao, ali sam neprestano mislio da će se sve odmah popraviti. Najzad, u noći je sasvim malaksala, te sam je molio da legne da spava i odmah je tvrdo zaspala. Očekivao sam da će buncati i ona je buncala, ali vrlo malo. Ustajao sam noću skoro svaki čas i polako u papučama dolazio da je posmatram. Kršio sam ruke nad njom, gledajući to bolesno stvorenje na tom bednom ležaju, železničkom krevetu koji sam je onda kupio za 3 rublje. Kleknuo sam, ali se nisam usudio da je poljubim noge dok spava, bez njenog dopuštanja. Hteo sam se moliti Bogu, ali sam opet skočio na noge. Lukerija je motrila na mene i jednako dolazila iz kuhinje. Izišao sam k njoj i rekao je da legne i da će sutra početi nešto sasvim drugo. Ja sam slepo, bezumno, strašno verovao u to. O zanos, zanos me svega obuzimao, očekivao sam samo sutrašnji dan. Što je najglavnije, nisam verovao ni u kakvu nesreću, iako je bilo simptoma. Moć suđenja nije mi se još sasvim vratila, iako je veo pao. I još dugo, dugo nije se vraćala. O, ni do danas, ni do dana današnjega. Pa i kako, kako mi se mogla tada vratiti? Ta ona je tada bila još živa, ta ona je bila tu predamnom, a ja pred njom. Ona će se sutra probuditi i ja ću joj sve reći i ona će sve razumeti. Eto, to je bilo moje tadašnje mišljenje, prosto i jasno, zato što je tu bio i zanos. A što je najglavnije, tu je onaj put u Bolonju. Bog bi znao zašto sam jednako mislio da je Bolonja sve i da će se u Bolonji nešto konačno svršiti. U Bolonju, u Bolonju. S bezumljem očekivao sam jutro. Glava 9. Predobro shvatam. A to je bilo svega samo pre nekoliko dana. Pre 5 dana, svega samo pre 5 dana u prošli utorak. Ne, ne, da je još samo malo, samo trenutak pričekala i ja bih rasterao mrak. Ta zar se ona nije umirila? Sutradan već me slušala s osmejkom, iako je bila zbunjena. A što je najglavnije, sve to vrijeme, svih 5 dana, bila je zbunjena ili se stidela. A i bojala se, jako se bojala. Neću se prepirati, neću protivurečiti kao kakav bezumnik. Bojala se, ali kako se i ne bi bojala, da mi smo tako davno postali tuđi jedno drugom. Tako smo se odvikli jedno od drugog i onda najedanput sve to. Ali ja nisam pazio na njen strah, jer mi je svitala nova budućnost. Istina je, nesumnjiva je istina da sam pogrešio, možda čak mnogo puta pogrešio. Čim sam se sutradan probudio, još ujutru, bila je sreda, odmah sam naglo pogrešio, najedanput sam je učinio svojim prijateljem. Pohito sam i uviše i suviše, ali ispovest je bila potrebna, preko potrebna. Kud i kamo, više no ispovest. Nisam zatajio čak ni ono što sam tajio od samoga sebe celoga života. Otvoreno sam rekao da sam cele zime bio uveren u njenu ljubav. Objasnio sam joj da je zalagonica bila posljedica moje klonule volje i duha, lična moja ideja, da samoga sebe mučim i hvalim. Rekao sam joj da sam se tada u bifeu zaista uplašio, jer sam takve naravi i nerešljivosti. Zaprepastila me okolina, zaprepastio me bife, zaprepastilo me to kako će to najedanput ispasti i neće li ispasti glupo. Nisam se uplašio dvoboja, no toga će ispasti glupo. A docnije, već nisam hteo to priznati i mučio sam sve. I nju sam zato mučio. I zatim se njome oženio da je zato mogu mučiti. Uopšte većim delom sam govorio kao da sam u vrućici. Sama me je hvatala za ruke i molila da prestanem. Vi preterujete, sami sebe mučite. I opet su počinjale suze, opet mal ne nastupi. Jednako je govorila da više ne govorim o tome i ne budim uspomene. Nisam se osvrtao na njene molbe, ili sam se malo osvrtao. Proleće, Bolonja, tamo je sunce, tamo je novo naše sunce. Samo sam o tome govorio. Zatvorio sam blagajnu, stvari predao Dobronravovu. Iznenada sam je predložio da razdamo sirotinji sve sem osnove 3000 koje sam dobio od krštene kume i sa kojima bismo pošli u Bolonju. A posle ćemo se vratiti i početi nov radan život.
Pri tome je i ostalo, jer ona ništa nije rekla, samo se osmehnula. I kao da se osmehnula više iz delikatnosti da me ne ožalosti. Ta ja sam video da sam je dosadan, ne mislite da sam bio tako glup i takav egoista da nisam to video. Sve sam video, sve do posljednje crte. Video i znao bolje od svih drugih. Sve moje očajanje lebdelo mi je pred očima. Neprestano sam je pripovedao sebi i o njoj, i o Lukeriji. Rekao sam joj da sam plakao. Omenjao sam i razgovor i nastojao da nikako ne spominjem neke stvari. I ona je čak živnula, jedan put ili dva put, sećam se. Zašto sada kažete da sam gledao, a ništa nisam video? O samo da se ovo nije desilo, sve bi se popravilo. Ta ona mi je pripovedala još preključe, kad sam zapodenao razgovor o čitanju i o tome šta je Zimus pročitala. Pripovedala i smejala se kad se setila one scene Žil Blasa s arhijepiskopom od Granade. I još s kakvim detinjim smehom, onim ljubaznim, kojim se smejala pre venčanja. Samo trenutak. Kako mi je bilo milo. Uostalom, strašno sam se iznenadio onoj stvari s arhijepiskopom. Dakle, ona je, kad je Zimus ovdje sedela, našla toliko duševnog mira i zadovoljstava da se smeje ovom remek delu. Dakle, već se počela sasvim umirivati. Već je počela sasvim verovati da ću je ostaviti da ovako živi. Eto šta je rekla onog utorka o fantazio desetogodišnje devojčice. I verovala da ću je zaista ostaviti da ovako živi. Ona za svojim stolom, a ja za svojim. Oboje tako sve do 60. godine. I najedanput prilazim ja muž i mužu treba ljubavi. O zablude, o slepoće moje. Greška je bila i to što sam gledao nju sa zanosom. Trebalo je da se obuzdam, jer ju je moj zanos plašio. Ali ja sam se i obuzdavao i nisam je više ljubio noge. Nijedan put nisam pokazao da sam, no da sam muž, on i na pamet mi to nije padalo, no sam se samo molio. Ta nisam mogao sasvim čutati, ta nisam mogao baš nikako ne govoriti. Odjedan put sam je rekao da uživam u njenom razgovoru i da je smatram za kud i kam obrazovaniju i razvijeniju od sebe. Jako je pocrvenela i zbunjeno rekla da preterujem. Tada sam joj, onako lud, ne mogavši se uzdržati, pripovedao u kakvom sam bio zanosu kad sam, stojeći iza vrata, slušao njen dvoboj, dvoboj nevinosti s onom životinjom. I kako sam uživao u njenoj pameti, varnicama njenoga duha i tako detinjastoj prostodušnosti. Ona, kao da se sva stresla, promucala, opet da preterujem, ali joj se najedan put celo lice smračilo. Pa ga je pokrila rukama i zajecala. Tada ja nisam mogao izdržati, opet sam pao pred njom, opet joj počeo ljubiti noge i opet se svršilo živčanim nastupom, baš kao i utorak. To je bilo juče uveče, a ujutru, bezumniče, da to jutro bilo je danas malo pre, baš malo pre. Slušajte i shvatite, kad smo malo pre stali za samovarom, posle jučerašnjeg nastupa, ona me čak iznenadila svojom mirnoćom. Cele noći drhtao sam od straha zbog jučerašnjice. Ali ona mi je na jedared prilazi, sama staje predame, isklopivši ruke, maločas. Počinje govoriti da je prestupnica, da ona to ne zna, da ju je prestup mučio cele zime, da je muči i sada, da isuviše ceni moju velikodušnost. Biću vam verna žena i poštovaću vas. Tada sam skočio i kao bezuman zagrlio je. Ljubio sam je, ljubio je lice, usta, kao muž prvi put posle dugog rastanka. A zašto sam samo malo pre otišao, svega na 2 sata, zbog naših pasoša za inostranstvo? O, Bože, samo 5 minuta ranije da sam se vratio, a ona gomila pred našom kapijom, oni pogledi upravljeni na mene, o Gospode Bože. Lukerija veli, o sada Lukeriju, ni za što neću pustiti. Ona sve zna, bila je s nama cele zime, sve će mi pripovedati. Ona veli da je kad sam otišao od kuće i svega 20 minuta pre mog dolaska, ušla gospođi u našu sobu da je zapita, ne sećam se šta, i vidjela da je skinuta njena ikona, ona ista ikona Bogorodice. I stoji pred njom na stolu, a gospođa kao da se malo pred njom molila Bogu. Šta vam je, gospođo? Ništa, Lukerija, idi samo. Stani malo, Lukerija, prišla joj je i poljubila je. Jeste li velim srećni, gospođo? Jesam, Lukerija. Odavno je, gospođo, trebalo da vas gospodin moli da mu oprostite. Hvala Bogu da ste se pomirili. Dobro, veli Lukerija, idi sada, Lukerija. I nasmešila se tako čudno da se Lukerija najedanput posle 10 minuta vratila da je vidi. Stoji ona pored zida, kraj samog prozora. Ruku metla na zid, a glavu pritisla na ruku, stoji tako i misli. I stoji tako duboko zamišljena
da nije ni osjetila da ja stojim i posmatram je iz druge sobe. Vidim, ona kao da se smeši. Stoji, misli i smeši se. Pogledala sam je, polako se okrenula i izišla. A sama za sebe mislim, kad najedanput čujem, otvara se prozor. Odmah sam otišla da joj reknem, hladno je gospođo, da ne nazebete. Najedanput vidim da se ona penje na prozor i već sasvim ispravljena stoji na njemu. Leđima okrenuta meni, a u rukama drži ikonu. Srce mi je odmah zastalo te vičem, gospođo, gospođo. Čula me je, pomakla se da mi se okrene, ali se nije okrenula. No se nagla napred, pritisla ikonu na grudi i bacila se s prozora. Samo se sećam da je bila još topla kad sam došao na kapiju. Što je najglavnije, svi su gledali u mene. Isprva su vikali, pa odmah iznenada začutali i naglo se razišli ispred mene, a ona leži s ikonom. Sećam se kao kroz maglu da sam je prišao čuteći i dugo je gledao. I svi su se iskupili oko mene i nešto mi govorili. I Lukerija je bila tu, ali je nisam video. Veli da je govorila sa mnom, sećam se samo onog varošanina, jednako mi je vikao da je kašičica krvi izišla na usta. Samo kašičica, samo kašičica. I pokazivao na krv na kamenu. Dirnuo sam, čini mi se, prstom krv, omastio ga, posmatrao ga. Toga se sećam. A on mi je jednako vikao, samo kašičica, samo kašičica. Ta kakva kašičica, zavikao sam vele iz sve glasa. Podigao ruke i bacio se na njega. O gluposti, gluposti, sve sam nesporazum. Neverovatnost, nemogućnost. Glava 10. Zakasnio sam svega 5 minuta. A zar nije tako? Zar je to verovatno? Zar se može reći da je to mogućno? Zbog čega? Zašto je umrla ova žena? Verujte da sve razumem, ali zašto je umrla, to je ipak pitanje. Uplašila se moje ljubavi, zapitala se ozbiljno. Da li da je primi ili ne primi? Pa nije našla odgovora i radije je umrla. Znam, znam, nema šta da se razbija glava. Premnogo je obećavala, uplašila se da neće moći održati obećanje. To je jasno, ima tu nekoliko sasvim strašnih pojedinosti. Zašto je ona zapravo umrla, ipak ostaje pitanje. Pitanje me kopka, kopka po mome mozgu. Trebalo je da je ostavim onako kad je već htjela da ostane onako. Ni sama nije verovala u to. Eto to je. Ne, ne, lažem, nikako nije to. Prosto zato što je trebalo sa mnom postupati pošteno. Voleti me, sasvim me voleti. A ne onako kako bi volela onog trgovca. A zato što je bila odveć čedna, odveć čista, da bi mogla pristati na takvu ljubav kakva treba trgovcu. Nije me htjela varati. Nije me htjela varati polu ljubavlju pod vidom potpune ljubavi i četvrt ljubavlju. Isuviše su poštene ovakve žene. Pa to ti je. Sjećate li se da sam joj htio utisnuti u srce širokogrudnost? Čudna misao. Strašno sam radoznao. Da li me je poštovala? Ne znam. Da li me je prezirala ili nije? Ne mislim da me je prezirala. Strašno mi je čudnovato zašto mi nijedan put cele zime nije palo na pamet da me ona prezire. U najvećem stepenu bio sam uveren u protivnom sve do onog trenutka kad me pogledala onako oštrom začuđenošću. Tada sam odmah shvatio da me prezire. Shvatio sam nepovratno zanavek. Ah, makar me prezirala celog života. Samo da je ostala živa, ostala živa. Još malo pre hodala i govorila. Nikako ne shvatam kako se mogla baciti s prozora. I kako bih mogao pomisliti to još pre 5 minuta. Zovnuo sam Lukeriju. Sada Lukeriju ni za što neću pustiti od sebe, ni za što. O, još smo se mogli dogovoriti, samo što smo se preko zime strašno odvikli jedno od drugog. Ali zar se ne bismo mogli opet sastati i početi nov život? Ja sam velikodušan, ona tako isto. I eto dodirne tačke, još nekoliko reči, još dan, dva, ne više. I ona bi sve razumela. Što je najglavnije, boli me što je sve to slučaj. Prost, varvarski, jedinstven slučaj. Eto to me boli. 5 minuta svega, svega samo 5 minuta sam zadocnio. Da sam došao 5 minuta pre, ono trenutno neraspoloženje projurilo bi kao oblak i nikad više je posle to ne bi palo na pamet. I svršilo bi se time da bi ona sve razumela. A sad su opet prazne sobe, opet sam sam. Eno šetalica kuca, nje se ništa ne tiče. Ništa joj nije žao. Nemam nikog pored sebe, eto to je nevolja. Hodam, jednako hodam. Znam, znam, ne kazujte mi. Vama je smešno što se žalim na slučaj i na tih 5 minuta. Ta to je tako očevidno. Pomislite jedno, nije ostavila čak ni belešku onako. Ne krivite nikog za moju smrt, kao što svi ostavljaju.
zar se nije mogla dosetiti da mogu čak pokriviti i Lukeriju? Sama si s njom bila, pa si je gurnula s prozora. Zaista, mogli su je nevinu pokriviti da samo 4 čoveka nisu gledala s prozora, pobočnik zgrada i dvorišta. Kako je stajala sa slikom u rukama i sama se bacila. Pa i to je slučaj da su ljudi stajali i videli. Ne, sve je to jedan trenutak, samo jedan trenutak u kojem ona nije vodila računa o svom postupku. Iznenadnost i fantazija. Šta da reknemo tome što se pred ikonom molila Bogu? To ne znači da se spremala u smrt. Ceo trenutak traje možda svega samo kakvih 10 časaka. Cela odluka. Baš onda kad je stajala kraj zida, naslonivši glavu na grudi i smešila se. Uletela je u glavu misao, zavrtela se u njoj. I ona joj se nije mogla odupreti. Tu je očigledan nesporazum. Pa ma šta vi govorili? Sa mnom se još može živeti. A šta onda ako je malokrvnost prosto od malokrvnosti, od iscrpenosti životne energije? Iznurila ju je zima, eto šta. A ja sam zadocnio kako je tanušna u sanduku, kako joj se nosić zašiljio. Trepavice su joj kao iglice. Kako je samo pala, ništa se nije razmrskalo ni prebilo. Samo ta jedna kašičica krvi, to jest kašičica za dezert. Unutrašnji potres, čudna misao, kad bi bilo mogućno da je ne sahrane, jer kad je odnesu, onda, o ne, skoro je nemogućno da je odnesu. O, znam da je moraju odneti, ja nisam lud i nikako ne buncam. Naprotiv, još mi nikad um nije bio tako budan. Ali kako sad opet nikog neće biti u kući, opet dve prazne sobe i opet ja sam sa založenim stvarima. Buncanje, buncanje, evo gde opet buncam. Namučio sam je, eto šta je. Šta će mi onda vaši zakoni, našta mi vaši običaji, vaše naravi, vaš život, vaša država, vaša vera. Neka mi sudi vaš sudija, neka me izvedu pred vaš sud, pred vaš slavni sud, i ja ću reći da ništa ne priznajem. Sudija će viknuti, ćutite oficiru, a ja ću mu odviknuti, gde ti je sad takva sila da te poslušam? Zašto mi je vaša mračna lenjost razbila ono što mi je bilo najdraže na svetu? Našta mi sada vaši zakoni? Ja se odvajam od vas. O, sve jedno mi je. Slepa si slepa, mrtva si i ne čuješ. Ne znaš kakvim bih te rajem okružio. Raj je bio u moje duši, pa bi ga zasadio oko tebe. Da, ti me ne bi volela. Pa neka, šta onda? Sve bi bilo onako, sve bi ostalo onako. Pripovedala bi mi samo kao prijatelju, pa bismo se radovali i smejali, radosno gledajući jedno drugom u oči. I tako bismo živeli, a kad bi drugog zavolela, e pa neka, neka, išla bi s njim i smejala se, a ja bih gledao s druge strane ulice. O, sve bih dopustio, samo kad bi makar još jedanput otvorila oči. Samo za trenutak, samo za trenutak. Pogledala bi me kao malopre, kad je stajala predamnom i zaklinjala se da će mi biti verna. O, jednim jedinim pogledom, sve bih joj objasnio. Nepomičnosti, o prirodo, ljudi su na zemlji usamljeni, eto to je nesreća. Imali u polju žive duše, viče ruski bogatir, vičem i ja, iako nisam bogatir, i niko se ne odaziva. Vele, sunce oživljava svemir, izaći će sunce i pogledajte u njega, zar ono nije mrtvac? Sve je mrtvo i svuda su mrtvaci. Samo još ljudi žive, a oko njih je ćutanje. Evo, to je zemlja, ljudi, ljubite jedan drugog. Ko je to rekao? Čija je to zapovest? Šetalica kuca bez osjećaja, odvratno. 2 su sata u noći. Njene cipelice leže kraj postelje, kao da je čekaju. Ne zbilja, kad je sutra odnesu, šta će biti sa mnom?